batinaši opkolili dvorište Kulića u Nišu. Prete da će zapaliti kuću do temelja. Marija i Siniša van sebe pozvali policiju. U sve umešani Zola, Miljanin bivši. Lazar Čolić Zola nedavno je diskvalifikovan iz Elite, jer je samo inicijativno napustio reality. Ta vest najviše je pogodila Miljanu Kulić, koja svakoga dana priča o svom bivšem dečku. Dok ona redovno priča o njemu i žali što njihov odnos nije prošao bolje i drugačije, Zola se oglasio kroz fotografiju, ali i pesmu koja ga je po svemu sudeći jako pogodila. Diskvalifikovani učesnik trenutno se nalazi u Beču, a na svom profilu na društvenoj mreži objavio je fotografiju uz sledeći opis. Mnogi su pokušali da me ocrne, a nisu znali da mi crno zapravo najbolje stoji, napisao je on uz objavu. Zatim je objavio i snimak dok peva pesmu Dina Merlina, Sve do medalje, a mnogi fanovi misle da je pesmu posvetio upravo Miljani Kulić, koja je ostala u realitiju, a svakoga dana priča o njemu. Do ovog zaključka došli su zbog samog teksta pesme koji Zola peva. Jer ljubav je kada sve o tebi znam i sve što znam ti opraštam. Jer ljubav je kada sve o tebi znam, a da, da te volim nastavljam. Lazar se nedavno čuo sa Miljanom Kulić, koja je ugrabila priliku da ga u tajnosti pozove tokom kratkotrajnog boravka u Nišu, pre nego što se vratila na imanje u Šimanovcima. Prema ranijem dogovoru, Miljana je dobila dozvolu da ode do rodnog Niša, gde ju je čekao psihijatar. Po povratku u reality, Kulićeva je obelodanila da su njeni roditelji Marija i Siniša bili veoma besni na nju, a naročito zbog toga što je odmah u tajnosti pozvala Zolu. Mama je odmah htela da mi nalupa šamare, napala me, krenula je da viče na mene. Rekla mi je da očito njima treba nešto da se desi kako bih se ja unormalila. Ja odmah zvala Zolu, krišom iz WC-a. On je bio hladan. Rekao mi je da ne dolazim u Beč kod njega, već da sačekam leto. Vidjet ćemo šta će biti. Miljana je također u razgovoru sa Markom Janjuševićem Janjušem otkrila da je obavila razgovor sa Zolom. Poverila mu se da je Zola čekao 4 sata na pumpi nakon rampe u Šimanovcima. U jednom trenutku je Miljana optužila produkciju da joj postavljaju lažna hipotetička pitanja i da se neće upecati na to. Kaže Zola, ja sam te čekao na pumpi 4 sata. Ja kažem, dobro, gde si da dođem? On kaže, ja se nisam snašao. Samo mi nije jasno odakle mu pare za stan u centru Beča. Stvarno mi nije jasno šta tamo radi. Ja ga pitam što ne ide u Dervent, on kaže, ne pada mi na pamet u Bosnu da idem dok ne zaradim pare. Pitala sam ga, jel mogu ja da dođem, a on kaže, ja se još uvek nisam snašao, ne znam šta bi radila ovde. Mene samo keš trenutno interesuje. Videla sam koliko ima sati. Niti je davao neke izjave, niti je pričao gluposti. Sva ova hipotetička pitanja su bila laž. Namerno ću pred ovim smradovima da pričam, da se ne slade, da je sve u redu napolju i da me čeka. Pošto su se okomili i jedni i drugi na mene. Međutim, nakon Miljaninih izjava, oglasila se i njena majka Marija Kulić, te demantovala svoju ćerku. Bože mili, šta priča ova Miljana, kakav Zola i ko njega podržava, nikad u životu, poručila je Kulićeva na storiju. Međutim, nakon što se saznalo da je Miljana kontaktirala sa Zolom, koji se diskvalifikovao svojevoljno iz realitija, ona je javno iznala niz pretnji, pa je pozvala ljude da njemu i njegovim najmilijima polome ruke i noge, piše star. Kada je to čuo, Zola je odmah pozvao Mariju
i rekao joj da ne zna na koje ljude Miljana poziva, ali da bi najbolje bilo da ona i Siniša javno kažu da niko ne sluša njihovu ćerku i da nikome ne sme da fali dlaka sa glave. Marija mu je drsko na to odgovorila da se nada da je čuo koje trebalo da čuje i da on zaslužuje da ga kastriraju. Međutim, kako otkriva izvor, Zola je poslao svoje drugare u Niš. Ispred kuće Kulića, koji su nosili crne kape na glavi kako bi uplašili Miljaninu porodicu. Došla su tri automobila i stali ispred kuće. Izašli iz auta i opkolili kapiju. Zvonili su, vikali i svirali iz kola. Marija je naišla iz grada i nije joj bilo sve jedno. Govorila je da će zvati policiju. Jedan momak joj je rekao da se ne boji, da neće da joj urade ništa, ali da bi bilo bolje da se Zolino ime ne pominje. Marija se tada pravdala da je Miljana u afektu izgovorila pretnje i da nema potrebe da se nastavlja ta priča. U jednom momentu iz dvorišta je izašao i Siniša, koji je lošeg zdravlja, i njemu su rekli da ostave Zolu svi na miru i da će im kuće izgoreti do pepela ako Zoli bude falila dlaka sa glave, priča izvor za star. Marija je pozvala policiju čim su ljudi otišli, ali nije imala dokaze da ih je poslao Zola, jer se on trenutno nalazi u Beču, gde je otišao posle diskvalifikacije u realitiju. Miljana za sada nema pojma šta se dešava u Nišu, već uveliko planira da napusti realiti i ode u Beč da traže novi posao. Ona je sedela u pušionici sa Majom Marinković, pa se kroz razgovor požalila i otkrila šta želi. Ako može neko da mi se javi za neki posao u Beču, radna sam vredna, počela je Miljana, samo da nije prostitucija. To ne želim i ne dolazi u obzir. Sve ostalo može, dodala je Miljana. Na šta se Maja Marinković smejala? Zbog njene izjave počeli su da se nižu komentari kako je ova učesnica spremna na sve zbog ljubavi, a poznato je da se i Zola oglašavao nakon izlaska iz realitija, te svima objasnio da boravi u Beču i da mu društvo pravi kum.